Ćao, dobrodošli u novi Vlogmas video. Danas će biti pokušaj broj 2 da kupim ubijač za paketiće, nadam se da neću zaboravim. Inače, sad mi je stigla, nisam htjela da raspakujem ispred nje da ne vidi, zvučna knjiga koja će da bude jedna od stvari ispod jelke. Zove se Peca i šumski orkestar. Angelina opet penje kolica na krevet. Bravo! Kreativni centar je izdavač, zvučna knjiga gde dete može da sluša razne instrumente muzičke iz orkestra. To će joj biti ispod jelke i ona kolica za bebe, ostale stvari bit će kod baka i deka. Tako da, eto, polako se pripremamo za to. Inače, planiram 31. uveče kad ona zaspi da prekitim jelku, do tad mi ne padam pamet da je diram, pošto znam da ćeš 10 puta onako da je uništi. Da makar prvih par sati u 1. januara, znači u novoj godini, bude jelka normalna i u životu, u poslanem, kada radiš da hoće. Sam bila trudna, ne znam zašto smo Marko i ja merili obim naših glava i ustanovili smo da imamo isti obim glave. I onda smo se zezali kako samo suđeni ljudi, suđeni par, ima isti obim glave. Naravno, nemojte to da uzmete za ozbiljno. I evo, prva dobra stvar kod toga je što kad ne znam gde je moja kapa, mogu staviti njegov kačket na glavu i da zapeva nekog džusa sada i to je to. Kupile smo papir. Angelina je zaspala. Idemo sada na drugi sprat.